Kao i u svim školama, gospođo Branković, tako i u vašoj tokom leta bilo jako živo u smislu da se škola uređuje u skladu sa planovima koje ste imali i naravno sa sredstvima koje su odobrena. Šta je ono što, ako tako mogu da kažem, obeležilo ovo leto pred početak nove školske godine? Pa s obzirom da u petom razredu će od ove godine informatika biti obavezni predmet, oformili smo još jedan informatički kabinet, tako da sad imamo dva informatička kabineta. Zatim, od LPA projekta, od sredstava koje smo dobili od lokalne samouprave i uz pomoć još nekih sredstava napravili smo biblioteku, odnosno jednu učionicu smo renovirali i sad će to biti jedan lep prostor gde će moći i da se nešto pročita i zapiše. Tako da, dosta se radilo. Takođe, grejanje u okviru projekta energetske efikasnosti se ugrađuje na pelet u našoj školi, radovi su još uvek u toku. Bilo je krečenja nekih hodnika, učionica, čišćenje dimnjaka i, što je ovako meni najdraže, dobili smo sredstva za dvorište, za uređenje dvorišta od Ministarstva financija. E sad, s obzirom da su tek sad stigla sredstva, da li, ja verujem da radovi koji će se odvijati, zapravo ne znam kakav je plan, da li mogu da utiču na normalno odvijanje nastave? Pa, to će već stručnjaci da vide i procene, međutim, škola ima dva ulaza koja su na suprotnim stranama, tako da bi možda radovi mogli da se obavljaju ako vremenske prilike dozvoljavaju. Po mojoj proceni, ali već će stručnjaci to da procene. Malo čas ste spomenuli nove predmete, obavezne predmete, računarstvo i informatika od petog razreda, od ove godine. Kako je situacija sa kadrovima u školi? Pa kadrova imamo. Vi znate da je na snazi zabrana zapošljavanja, ali ima uvek, ako postoji neki čas više, uposli se neko novo lice, mladi ljudi koji čekaju posao. Razgovaralo se na sastancima koje ste imali ovih dana i o eventualnim tehnološkim viškovima. Kako je u vašoj školi tim povodom? Mi smo tek jedan sastanak imali, ali imat ćemo još dosta, kao i prošle godine. Pa, nažalost, smanjuje se broj odeljenja jer je i broj dece manji. Mi smo i u delu grada gde stvarno nema okolnih zgrada pa i kuća i dosta je stanovništvo starije populacija. Tako da, ove godine ćemo imati jednog učitelja tehnološki višak, imamo tu sitno nešto po predmetima, imamo socijalnog radnika, pola norme višaka, pa ćemo vidjeti. I da vas pitam kako je u dislociranim školama, odnosno odeljenjima? Pa i tamo se isto radi, znači to su sitne neke popravke, instalacije smo sredili ove godine, odžaci se čiste, drva su nabavljena, tako da, za sad smo zadržali ove godine sva isturena odeljenja, a do godine ćemo da vidimo.